поводом данас овде? А овде смо поводом обележавања 20 година од геноцида у Сребреници. Ми смо прошле године имали један скуп у Дому културе у Призрену поводом 19 година, то је био као нека припрема за 20 година где знамо да читави свјет обележава неком пригодном манифестацијом сјећање на 1995. Годину када је у Потичарима плански убијено преко 8000 Бошњака између 11 и 77 година и то мора се напоменути да су то били сили. Рецам колико је присутно сјећање код Бошњака, али и осталих народа који су доживели на неки начин или масакри или геноцид. Па управо циљ ове манифестације је не само бошњачкој заједници на Косову да да до знања и да је боље упозна са оним што се десило у Сребреници. Ми смо свјесни још увек да синоч Русија искористила право вето и није подржала у Савјету безбедности резолуцију. Међутим, оно што се десило у Сребреници има само једно име, а то је геноцид. Ми, поред тога, мада смо свјесни да целокупно друштво Косовско зна шта се десило у Сребреници, без обзира на веру, на националу, на и на било коју другу припадност, упознати су са оним што се десило. Сад ми с овим позивамо, ово је Призренски марш мира, није Бошњачки марш мира. Значи, сви људи, грађани Призрена, су овом, као што можете видите, приключени да ли је річ о Албанцима, Бошњацима, Турцима, Ашкалијама, Ромима. И ми хоћемо да је наша браћа, као што су Албанци, као што су Роми, Ашкалије, Чати, Срби, сви остали Горанци, знају да је 1995. године у Сребреници почињен геноцид над Бошњацима. Kao što je to 99. godine počinjao u Đakovici. Ovako, reći nam, obzirom da vi želite da se priključite praktično većoj grupi koja marčira i koja će također biti na glavnoj manifestaciji 11. Na koji način ćete otputovati kad Bosna još uvijek nije priznala ovaj Kosovo? Pa mi, ima jedan drugi način gdje možemo sa vizama da putujemo. Znači, građani Republike Kosova mogu samo na taj način, nažalost, da putuju samo sa vizama, što je, moramo da napomenemo, jako duža procedura da jedan Kosovar dobije bosansku vizu za razliku od onog Bosanca koji može mnogo lakše da dobije kosovsku vizu. Gospodine Kaledini, što ranije niste desilo? Pa ranije, to bi se desilo, da li je to naša nevladina organizacija, ja sam siguran da nismo samo mi iz naše nevladine organizacije Bošnjaci, nego da Bošnjaci funkcionišu i po političkim partijama i po drugim institucijama. Eto, možda je bila prilika, čitavi svijet obilježava 20 godina, tako da je bila i najbolja prilika da i Kosovo se ne izdvoji iz one države. Mene mnogo raduje vijest koju smo sinoć saznali da će i ministar inostranih poslova, gospodin Hašim Tači, biti u Potočarima, gdje ćemo i mi isto tamo faktički ispred Republike Kosova predstavljati svoju državu Bošnjak i sve ostale zajednice koje žive u Prizrenu i na Kosovu. Ja sam Nesim Kalajđini, inače sam urednik portala Bošnjak AS i direktor nevladine organizacije Bošnjak KS.